Doktor Tanja Radosavljević, pulmolog, naša draga gošća, dobro jutro, dobro nam došli. Hajde da se bavimo meteoropatama, može? Može. Ima ih mnogo ovih dana i šta je... Ima ih mnogo ovih dana. Evo, i to raspoloženje i bezvoljnost vezujemo za ove temperaturne razlike. Kad je vrućina, smeta im vrućina. Kad padne kiša... Nikad ugoditi, ali suština je u tome što zaista meteoropatija je skup simptoma. To nije bolest. A su uobraženi bolesnici? Ne, nisu uobraženi bolesnici. Mada izgledaju kao hipohondrije. Okolini izgledaju kao hipohondrije. A vi, doktori, toliko poštujete bolesnike, vama niko nije uobražen bolesnik. Vi svakom pristupite onako profesionalno. Mi vidimo stvarno ko jeste. Gospodin Marić i ja imamo pravo sada da malo... Ja sam alergičan, svaki ima neku alergiju. Ja sam alergičan na uobražene bolesnike. To je druga vrsta alergije, koliko se sećam. Alergični ste, rekao ste, na glupost pre par meseci. Ješ, ali poslije na uobražene bolesnike. Da se vratimo, meteoropatija jeste skup simptoma, a zapravo se prepoznaje kao taj skup simptoma posljednjih 20 godina zato što su i temperaturne i klimatske promjene prisutne. Znači, vi ste ranije imali 4 godišnja doba i organizam imao dovoljno vremena da se prilagodi. Postojalo je proleće, postojalo je leto, postojala je jesen, postojala je zima. Sad smo u situaciji da u toku 2 dana vi zapravo od jednog vrelog leta dođete do jedne jeseni sa kišom gde je temperaturna razlika preko 10 stepeni i više. Ja ću da kažem, i čelik kad kalite, znate ono, u vrelo pa u hladno, čelik će isto da se prekali, više neće biti kvalitetan. Ljudski organizam ima problem sa prilagođavanjem zaista ovim temperaturnim promenama i najosjetljivije kategorije jesu pre svega deca do 14. godine, hronični bolesnici i po nekim mišljenjima ženska populacija zbog hormona koje je inače... Znači samo muškarcima niko ništa ne može. Muškarci ovako, kako bih rekla, u životnom dobu kad mogu sve, a to je većina njihovog životnog doba, nisu meteoropate, ali zato mogu biti i tekako uobraženi bolesnici. Mislim da... Vidite, Marić. Pa ima... To je moje... Ne, muškarci su uobraženi, ali nisu bolesnici. Nego to je njihova moć, sila. A zašto ste rekli deca do 14? Zato što su njihov vegetativni nervni sistem je jako osetljiv na sve promjene vremena. Pri čemu kod dece to se može manifestovati malom... Za razliku od odraslih kod kojih preovlađuju depresija, kod dece to može da bude nasupro tome, da budu malo hiperaktivne, onda su podložna prehladama, pada imunitet. Ukoliko dece imaju neke probleme respiratorne prirode, pogoršavaju se što astma, što alergije, jer ne zaboravimo, mi smo sada ušli u vreme kada je došlo do nagle promene temperature, vreme kada ambrozija recimo vlada. Tako da se sada sve to skupilo, pogotovo kad su u pitanju plućni bolesnici. Znači, ono što je neuobičajeno, što svi mi mislimo da kad se promeni vreme, meteoropate reaguju. Ne, meteoropate reaguju pre nego što se promeni vreme. Znači, otprilike simptome osete pre nego što se promeni vreme. Jer mnoge karakteristike klime, kao što je vazdušni pritisak, vlažnost u vazduhu, promene u jonima, sve to može uticati, pad temperature, sve to može uticati na meteoropate. Čak se za asmatičare kaže da će oni na promene vazdušnog pritiska reagovati od 4 do 30 sati pre nego što se de facto desi ta promena. Tako da će početi da dobijaju izražene tegobe. Bol u sinusima, recimo, je jedna od tegoba koja se vrlo često ne može na prvi pogled pripisati meteoropatiji i promeni vremena. Ali u čemu se dešava? Upravo zbog tih promjena pritiska dođe do bubrenja sluzokože sinusa i javljaju se glavobolje. Migrene su vrlo česte kod ljudi koji su skloni meteoropatiji zato što dolazi do grča krvnog suda ili pak do širenja krvnih sudova i dobijaju se migrene. I oni koji imaju migrene nevezano za to da li su ili nisu meteoropate, posljednje 2-3 dana imaju one 24-časovne migrene, mnoge koje znam su u velikom problemu. Jedna od bolesti koja je jako podložna vremenskim uticajima. Također, srčani bolesnici su vrlo problematični. Dešava se, recimo, da pred promenu vremena dolazi do pogoršanja osnovne bolesti, do ubrzanja srčanog rada, do otkazivanja srca, do razvoja dugotrajnih epizoda angine pectoris. I na kraju da kažem,
ali ne manje važno, plućni bolesnici, dokazano je da poremećaj, odnosno da pogoršanje bronhijalne astme i hronično obstruktivne bolesti nastaju u toku promene vremena, ali da su češće i upale pluća i upale disajnih organa. Znači, generalno naš organizam nije spreman na ovakve vremenske disturbance, odnosno ovakve vremenske promene. A onda pročitamo neke tekstove gde alarmiramo sve i kaže preten mopak je tropske bolesti zbog nagle promene klime. Je li moguće to da nam se desi? Pa onda je tu od malarije, groznice zapadnog Nila. Nema, ne mogu ni da čitam. Pa da vam kažem nešto. Ovdje ima neka groznica zapadne mora. Mi možemo dobiti groznicu zapadne mora. De facto, te tropske bolesti, one su izazvane mikroorganizmima koje obitavaju u tropskim uslovima. Neko mora da ih donese. Znači, bez nosioca to je praktično nemoguće. O čemu se zapravo radi? Naši kad turisti putuju svuda, zašto? Da, ali postoje oblasti gde one postoje i tada mora da se ljudi, pre nego što odu u tu oblast, vakcinišu po zakonu protiv tih tropskih bolesti. Na to se prosto treba misliti ukoliko pacijent navodi neke simptome, vi ga uvek pitate da li je putovao u neku od zemalja gde može da se desi. Recimo, postoje bolesti koje nisu tako opasne, ali postoje neki paraziti koje vi možete pokupiti ako letujete u Egiptu, pa onda, a njih inače nema u Srbiji, i onda vi morate prosto da pitate pacijente gde su se kretali, gde su se nalazili. Ali prave tropske bolesti, znači, moraju da pretpostavljaju to što će se kod nas promeniti klima ako niko ne donese, odnosno ako su te protivepidemijske mere takve da niko ne uspe da uđe sa bolešću, onda nismo u tako velikoj opasnosti. Da vidimo gde nam je Marko Dolaš ovog jutra. On vidi se, čim progovore, vidi se da nije vakcinisan. I da nije meteoropata. Marko, dobro jutro. Marko nam je na pijaci. Kaže gospodin Marić, čim progovoriš... Dobro jutro, vidim da sam predmet tamo objašnjavanja. Nas je džaba vakcinisati ovde. Iako nas vakciniše, nama to nema potrebe. Nama, Zlatiborcima, to nema nikakvih, jel tako, Mico? Jeste. Evo, ovdje smo sad specijalno, Penelopice moja i Milomire i dragi gosti, jel tako? Ne mogu da stanem ovdje nikak. Ovdje smo po jednom specijalnom povodu. Jedan od povoda je ova ovdje, ovo, jel ovo Dudovo, jesu ovo Dudinje? Šta je to? Žuta malina. Žuta malina. A ovo kod Dudbog? Nije. Evo žuta malina. Čekaj da probam, ali ima isti ukus koji ova crvena? Kao crvena, isto kao crvena. Isto. Nova na tržištu. Vidi, Bog te jeste. Nije loše, mislim, ima ukusa. Poslaćemo Mariću da proba. Ovo nije zrela ili šta je? Ma nije, nego tako je, malina žuta, isto kao i ova. To su sadnice, poljske sadnice. Ovo nešto ne valja, ovo ništa nije... Kako ne valja? Kako žuta malina? Ima i crna malina, i žuta, i crvena, i bela, i roze. Ja znam da je crvena malina, od kad znam za sebe crvena malina. Pa nisi dolazio, Marko, kod mene da vidiš da ima i žuta. Ko zna šta si smisla. Šalu na stranu, vrlo je ukusna ova malina, ali šta smo htjeli ono da kažemo? Htjeli smo da kažemo da su današnje mlade domaćice nesposobne za kuvanje, za spremanje, za bilo šta u kuhinji. Kako nešto, sve nemoj tako... Pa tako lepo, one prave torte sa keksovima, sa... Nema više jaja, nema više ničega. Ja nisam probao tortu bez keksa svakad, pa ja hoću da jedan ti keks i da kupim... Svaka torta keksa, jes. Malo maline, malo keksa i to ti je torta. Na krka je ono šećerče, brate. Kad uzdeš onaj šećer, ono te streče u suli, odmah te zvizne po sredinu čela. Jes. I ne može torta, gde valja torta bez oraha? Torta nema bez oraha, bez jaja, ne može... Kaka je prava? Prava je torta, mora patišman da se ispeče. Pa da se filuje, patišman pa da se filuje. Pa orasi, pa puter, pa... To je torta. A keks i maline i malo pavlakice, to nije torta. A jaja? I jaja, pa normalno, patišman se pravi od jaja. Gde valja torta, pa kad krknu na domaća jaja... Jest. Ono žuto ovako, puno bude. Jest, jest. Evo ja imam u tezgi jaja. Pa ima... Imam i ja u tezgi jaja, dragi gledalci. I to smo htjeli, samo mali detalj da prenesemo. Znači, ja bih uveo, mi smo se složili malo pre. Predlažemo ministarstvu obrazovanja da se u test opšte kulture lepo uvede
Torta po izboru. Jest. Pasulj mora da ide, ne može po izboru. Pasulj, ne može po izboru. Pasulj je pasulj. Šta još onda ima? Pa ima razne supe da se kuje. Supa je od čega. A ne gotova supica iz kesice. To nikakva od supica. Od matore koke supica jeste, lepo. Jeste. Pa se onda stavi na plotnu malo onaj luk, ja to jeste, znam. Jeste na plotnu, jeste. Ja šar, tačno... Šargarepa, pešun, celer, luk se ispeče, stavi se sve, sve se to skuva, pa se procedi, pa domaći rezanci se umese sa domaćim jajima. Pa ja sam, aj, mene ne možda izradi ona, ja tačno znam, osetim ukusu kad je luk bio prepečen malo na plotni, kad nije. Jes, jes, može mene da izradi ona, čoveče. Jes, jes, tako je, Marko, tako je, Marko. Eto, to bi bilo to za ovo uključenje. Nemojte se igrati, mlade devojke, znači sa životom ostaćete neudate, jel tako? Tako je, tako je. Studio Penelopice moja. Marko, ti budi srećan ako ti uopšte napravi supu. Nemoj još da sitničariš da li je na plotni prepečen luk ili nije. Vidiš kako je vreme došlo. Ako zna i tu iz kesice, dobro je. Došlo je vreme da takva ne može da priđe. A da promenimo jeste. Mi vreme. Ne, da ne promenimo može. To ste u pravu. Mi pozivamo znači, gospođo, gospodin Marić i ja. Ja priznajem da pravim te torte sa keksom i sa malinama. Evo Irina je prvakinja Srbije u hokus pokus torti. Hokus pokus. E, ne, gospođa dođe prvo, nek meni održi predavanje, a onda i svim damama koje prave te torte za 15 minuta, to malina, pavlaka, keks ili plazma torte i pa to. Pa smuti, pa prospi. Pa, a znate koliko su ukusne te torte? Evo donesim vam... Je ti neko vratio tortu? Ne, to se pojede za čas. Evo sljedeće nedelje ću da umesim i da donesem. Tanja, jel da su dobre te torte? Evo, kad Irina bude umesila tortu, pozivamo gledalce da probaju preko televizije. Preko televizije. A ovo što kaže, pa mi, ja sam svojevremeno imala predmet u školi koji se zvao domaćinstvo, to smo sve učili. Jeste. I da se plete, i da se, i plete, da se veze, i da se hekle, i da se i na razboju ono mi je bilo. Domaćinstvo iz... Pa neko od ovih, valjda, ove reforme, šuvarice Evropljana, i ostale. Oni su zabranili da žene budu domaćine. Ali bilo to i preko, sećate se šuvarica. Da, zabranili da budu žene ali ja doma. Se sećam da je 90 neke, ja sam imala drugaricu koja je iz Sarajeva došla prvo u našu srednju školu, a potom su otišli u Johannesburg i da je bilo obavezno da jezik, ona je birala, ne znam, biologiju, matematiku i imala je ručni rad kao predmet obavezan u Johannesburgu. A kod nas jer suhe, to... Johannesburgu, su, pošto je to još uvek kolonijalni deo, imaju kolonijalne ovaj oblasti, vi ste tamo gospođa koja mora da u slobodno vreme veze jer nema šta da radi sa sobom. Ima to je razvijena zemlja, Južnoafrička republika. Ima jako puno slobodnog vremena. Ima, ima ove služinčad i tako dalje i tako dalje, ali kažem, to je... A ste vi videli ove žute maline? Ja nikada pre. Ne, nisam videla. A zato nisu dženerike? Ne, dženerike su ono kao mala... Mala kajsija, tako. Mala šljiva. Mala trešnja. Mala šljiva. Mala šljiva. Mala trešnja. Trešnja. Trešnja ili šljiva. Ne, nisam to mi... Pomešali smo svo voće, ali... Ali je žuto, sve je to žuto. Evo, otvaramo telefone. Javite se da li ste znali za žutu malinu. I bela, kaže, i jeste, i da li je dženarika mala trešnja ili mala šljiva. To je pitanje ovog jutra. A, Tanja, šta ćemo sa ovim najavama tako svih tih tropskih bolesti, opakih, koje mogu da nas nađu? To stvarno može da se tako... Ja mislim da to nije baš realno da se tako dobro... Dobro, plaše narod. Pa znate kako, ovog leta smo mi imali problem stršljena, komaraca. To je bilo realno. Stršljeni jesu realni, komaraca. Evo recimo, ovdje se prvi pojavio beli mag Neđa Dražić koji je govorio o najezdi stršljenova, skakavaca, osa, pčela. Izvinite, i ljudi su se smijali. Stigla mi je poruka, to je mala šljiva, ne blamiraj me. A, pa molim lepo. Da, Tanja, u pravu ste, Mariću. Vidi, mada, i druga mišljenja. Šeptelija je mala kajsija. Čekaj, otac ste Šeptelija je mala. Čekaj, tebe otac ispravlja. Nije otac, ali neko ko se isto razume u voći i povrće. Šeptelija je mala kajsija. Koliko mi ne znamo neke stvari. Njima se nekad izjavljivala ljubav ovaj... I nikad nisam znala da se kaže Šeptelija sa F ili sa P? Ja mislim da je sa F. A vi, Mariću?
Sa pa. I ja mislim sa pa. Čekamo sledeću poruku. Da, čekamo sledeću poruku. Ja sam iz onog kraja gde se zone obeća. A da, možda. Da. To je to su stvari koje treba da se uče u školama. Tako je. O našem podneblju, o našem voću i povrću. Imali smo mi, ovo jeste digresija, nije medicinska tema. Kad sam ja bila klinka negde u 8. razredu, rešio da naprave neki test kao probu. I bude pitanje šta je komišanje u životu. Nisam čula do tada bilo šta je komišanje, ali polovina pitanja je bilo tako i svi smo popadali. Eto, to je kukuruz. Da, to sad znam. Tada nismo znali. Dakle, ovde se malo diže panika. Bolje da se ne preplaši narod, jer mi svakako nemamo imunitet na ove neke tropske bolesti. Da, ali je jako bitno ne dozvoliti da dođu do nas. A to se upravo radi time što kad se odlazi u te krajeve gde postoje, kažem, postoji čitav program vakcina protiv žute groznice, protiv svi malarije. Malarija, do duše, podrazumeva, o njoj treba uvek razmišljati, zato što nju prenose komarci. Ali, kažem, iskorenjivanje komaraca je takođe i iskorenilo malariju u našoj zemlji. Imamo gledalce na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Pa lepo, pijem kaficu i gledam. Blago vama, uživate. Uživam. Dobro. Recite nam, da li ste čuli za žutu malinu ikad? Pa ja kao dete sećam se, pošto imam godina, mi smo ih zvali bele maline, ali one nisu bile bele, bile su tako žućkaste. Dobro. Iz mog čačanskog kraja. A, lepo. Imate pitanje za našu doktorku? Da. A za doktorku nemam, hvala Bogu. Hvala Bogu, zdravi ste, nemate pitanje. Dobro, a šta nam je bilo drugo pitanje? Za šljivu, ne. Za šljivu, šta su... Ne, i trešnju, da li je mala šljiva? Da li je dženarika mala šljiva ili mala trešnja? Mala šljiva. Mala šljiva, hvala, evo, vi i ja nismo bili u pravu, Mariću. Pa šta tebi kažu tu? Pa kažu isto mala šljiva, ja sam mislila mala trešnja. Jer je u krugu. I sjećam se tog ukusa, što je to mene tako podsjećalo, ali hajde, detinstvo je bilo davno. Hvala najljepše što ste se javili. Sjećanje na detinstvo je varljivo. Izgleda. Što biste vi rekli, uvek sa nostalgijom se sjećamo i nekih loših stvari, deluje da su bili lepi zato što smo bili mlađi. Sve smo mogli tako. Šta je bilo ovog leta problem? Pričali smo o ambroziji, jedino je rešenje da se ona iskoreni, ne samo da se... Tako da se iščupi iskorena. Tako je, i pričali smo i ovde i sa gradonačelnikom i sa mnogim stručnjacima. U Beogradu da, postoji, ali radi se na tome da se... Kompleksan program je... Pogotovo Zemun, Novi Beograd... Zvezdara. Zvezdara, Konjarnik, mislim, čak u jednom delu. Jesu to bili problemi s kojima su se javljali protekom periodu? Jesu i znate šta, postojala je, ono što je moje zapažanje, postojala je jedna serija infekcija koje su po meni izazvane upotrebom klima uređaja, odnosno izlaženjem kad iz prostora klimatizovanog izađete u neklimatizovani prostor. To se stalno dešavalo. Imali smo jednu seriju respiratornih infekcija koje su bile malo ozbiljnije sa visokim temperaturama, sa kašljem i trajale su mnogo duže nego što bi se to očekivalo. Imala sam jedno desetak pacijenata sa takvom jednom. Ove godine je to prvi put bilo tako. Tako da prosto, znate, svaka sezona i unutar svake sezone se izdvoji jedan, kako mi to kažemo, klinički oblik prehlade, da li ona virusna, ovo je uglavnom bilo virusno, pa po tome prosto vidite šta se dešava i kako se kreće imunitet, uslovno rečeno možemo reći kako naša nacija reaguje na sve ono što se dešava od strane vremena. Dobro jutro, ko je sa nama? Jutro, Milovanović. Kako ste? Hvala, dobro. Htela sam da pitam doktorku, ja sam imala virus u martu mesecu, izgubila sam čulo mirisa i htela sam da pitam da li uopšte postoji mogućnost da se to čulo mirisa vrati? Odlično pitanje, vi niste jedinstven slučaj, iako sam ja mislila prvi put kad sam čula da se to retko dešava, mnogi ljudi zaista izgube čulo mirisa posle nekih virusa ili nekih teških prehlada. Dešava se da, to zbog toga što virusi svojim dejstvom mogu da sluštaju kompletnu sluzokožu nosa, mogu to isto da se desi i sa sluzokožom glavne disajne cevi. Kad se sluši sluzokoža nosa, izgubi se trenutno čulo mirisa. Dve su varijante. Može da se sačeka da se spontano obnovi sluzokoža, što će trajati više meseci, a postoje i sprejevi za nos u vidu takozvanih lokalnih kortikosteroida koji pomažu obnavljanje te sluzokože. Ali opet oni su štetni.
Kad su u pitanju preparati za nos, nisu toliko štetni zato što se koriste ograničeno i jako malo imaju kortikosteroide i deluju isključivo lokalno. I jako je važno na pravi način da se koriste. Znači, to nisu kao klasične kapi za nos. Ta vrsta sprejeva se koriste tako što vi sedite kao kad čitate, desnom rukom uzmete sprej i stavite ga u levu nozdru, malo udahnete i sprej treba da ostane tu. Znate, kad stavimo kapi za nos, obično ležimo podugo. Ne, važno je da sprej ostane tu gde treba da deluje, znači isključivo u okviru nosne sluznice. Dobro jutro, znači, i vama želimo. Važno. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Pa fino, gledam vas i hvala Bogu dobila sam vas. E, baš mi je drago. Izvolite. E pa ovako, moja mati je pre, jadna sad je više nema, ubio je onaj nesretni komarac i u 82 godine je ona imala virus zapadnog Nila. Kad je to bilo? Ne bi ni ostala živa da nije bilo gospođe Macure koja je meni poslala hitnu pomoć. U stvari rekla mi je, kad dođu, pošto su tri ekipe se vraćale, samo mi dajte telefon kad naiđu na kapiju, bila je otvorena veza, lepo sam dala i mi smo za otprilike 3 sata sve pretrage tamo uradili. Mama, kad sam videla likvor kakav je, ja sam se oduzela normalno, ali moja Mica nije, ma mislim, treći dan mi je tražila supicu sa knedlama, možete misliti, baka od 82 godine. I hvala vam, bila je velika borba i puno je mladih ljudi otišlo. A kad se sve to dešava, pre koliko godina? Moja mama je imala 82 godine, to je bilo pre 4 godine. E, to je to pitanje. Odmah su ove, sve je drugo prešla u hitna pomoć, pa klinički centar, urgentni, pa onda sve i na kraju je došla do infektivne i tamo su divne lekarke bile. Ja jednog dana ulazim prazan krevet, ja se oduzmem. Kaže, baka je otišla tamo gde su lakši slučajevi. Ja trk, moja Micika sedi i presedava tamo. Znate kako je to divno, ali su se zauzeli ljudi i odmah su prepoznali. To je, mislim, bilo prvo. To je pitanje za doktorku. Znači, hitna pomoć mora da dođe. Ja vidim, Ilina, kako se vi smeškate, dušo moja, ali to je strašno kad je čovek. Zamislite, ne, ne smeškam se uopšte tome, nego sam se nasmela kad ste rekli moja Micika tamo drži govor, pa mogu da zamislim baku koja je bilo bolje i to. To je želja za životom, oni se bore duše. Ne, ne uzimam ja to vama za zlo, nego je to divno. Ne, samo sam se na to nasmela. Ovo je zaista, mi smo prvi put, čini mi se, ove godine čuli, bar ja, evo, za ovaj virus zapadnog Nila. Mislim da je bilo priče pre 2 godine također. Evo i pre 4 je čak bilo slučaj ove bake. Znači, treba misliti o svemu tome što se tiče službe hitne pomoći, to je gradska služba, tako da ona zaista treba da dolazi gde oni imaju svoju trijažu, imaju dispečer, o tome ne bih, ali što se tiče značaja prepoznavanja dijagnoze i šireg razmišljanja kad vam pacijent dođe, ovo je jedan odličan primer za to. Jer kad vidi, jedan broj mojih kolega, nažalost, kad vidi osobu koja je starija, sve to zna da pripiše starosti, bolesti koju je hronična. U ovom konkretnom slučaju se vidi da je zapravo pravim dijagnostikovanjem groznice zapadnog Nila gospođa vrlo uspešno izlečena za par dana, što je u stvari i cilj pravilno postavljene dijagnoze. To je više od pola izlečenja. Još jedan gledalac na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Zovem iz Pančeva. Pozdrav svima u studiju. Ja sam doktorku da pitam u vezi supruge, ona boli od hronične obstruktivne bolesti pluća i došli smo u fazu da koristimo koncentrator za kiseonik u kućnim uslovima. Pa mi interesuje, kad smo dobijali taj koncentrator, ovi su nam rekli da koristimo 1 liter kiseonika u trajanju od oko 18 časova dnevno, a posle su nam promenili ovde u Pančevu da koristimo oko 2,5 litra kiseonika od prilike 16 sati dnevno. Pa mi interesuje šta bi bilo optimalno i da li mi možemo da menjamo po potrebi taj kiseonik, pošto može da se menja na koncentratoru. Pa evo ovako, pošto je u pitanju bolesnica koja boluje od hronično obstruktivne bolesti pluća, kod tih pacijenata uvijek postoji rizik ne samo da vi nadoknadite kiseonika, ono što je gore opasnost jeste da ugljen dioksid u krvi poraste i može da dovede do ozbiljnijih poremećaja. Znači, moj savjet je 16 do 18 sati, obavezno čitave noći, ne više od 1,5 litra.
kiseonika. Jer podizanjem kiseonika kod hroničnog bolesnika koji ima hroničnu obstruktivnu bolest pluća, vi nećete ništa njemu pomoći, naprotiv možete da ubrzate to da padne u takozvanu respiratornu komu. Najbolje je da čitave noći drži u toku dana po potrebi 1 do 1,5 litar kiseonika. I evo, najavili ste svi koji imaju hronične probleme, naročito sa astmom ili obstrukcijama. Ili srčani bolesnici. Te do 30 sati ranije osete probleme. Ja se sećam mnogi ljudi koji su imali te probleme. Na prvi pojam magle već im kreće gušenje, iako fizički nemaju problem. Tako je, zato što... I psiha je povezana. Ne samo psiha, nego prosto to su bolesti koje mogu da osete i minimalne promene u tom jonskom sastavu, minimalnu promenu atmosferskog pritiska. Mislim da je tu najvažniji atmosferski pritisak koji počinje da raste ili da pada i tada pacijenti reaguju. Ima hipersenzibilni koji osjećaju sve, na primjer, imaju pojačano, ovdje smo čuli, uništeno čuo mirisa. Ima kojima je to pojačano, što osjećaju mirise koje niko drugi ne osjeća. O čemu se radi? Pa pazite, postoji bolest koja se zove kakosmija, gdje ljudi osjećaju mirise koje ne postoje. To može da bude znak, jedan od znakova, ako se jave akutno, možda čak i nekih ozbiljnih situacija i bolesti kao što su tumori u glavi. Međutim, postoje ljudi koji imaju prefinjeno čulo mirisa, to su one čujni nosevi koji su, tako ih zovu, koji recimo rade u industrijama parfema. To je nešto što je fiziološki, odnosno jedna fiziološka varijacija. Međutim, pojava iznenadnog osjećanja neprijatnih mirisa koji inače ne postoje, zahteva da se ozbiljno to shvati i da se uputi neurologu. Ako to nije bio slučaj i počne da se dešava osobi. To je već može da ukazuje na neku ozbiljnu bolest. Doktorka, hvala puno što ste bili goste našeg jutarnjeg programa. Imamo nekoga na vezi, ne? Nemamo. Vreme za reklame, Marić. Važno je da smo... I vi ste hipersenzitivni postali. Volili biste još gledalaca, ali vreme je za pauzu. Posle reklama prizružit će nam se i doktor Vojislav Šešelj.